Raskum Podcast predstavlja Blažotres. Vaš domaćin, prljavi inspektor Blaža. Epizoda broj 2, naš specijalni gost, Vlada Janković-Žet. I volim vas da imamo plav... Stali smo na prošlog petka na Santani. Da li si možda Carlosa gledao posle kad je bio na Kalemegdanu 2000 i neke i gledao posle sam, u areni? Gledao sam ga. Kakvi su utisci kad nekog vidiš posle toliko godina? Pa znaš kako, on je u poziciji da može da bira. On može da dođe i uzme lokalni bend da ga prati i napravi će predstavu opet. Jer on je veliki basa, veliki gitarista i ima tu karizmu da oboji svojim prisustvom sve to što se radi. Ali jel te zgario Kališ? Kalemegdan, ono svirka, je li to ličilo na... Bilo je puno, da. Ne, kad uporediš sa nekim svirkama, da li ti ličilo na ono odrađivanje posla ili ipak veliki izvođač? Bilo je dobro, svir, pošteno su svirali, to ne mogu da kažem. I vrlo onako jedan odobren repertoar je bio, malo staro, malo novo. Ne, to je bilo stvarno... Korektno. Za razliku od nekih drugih koji su dolazili ovde... Da odrade posao i idu kući. Meni se recimo jedan od koncerta koje pamtim i znam i datum, 14. jul 2007. Rolling Stones na Ušću, ne znam da li si prisustvovao, spadao je neke najdraže u životu koje sam gledao. Da li se tebi Stonesi dopali to veče? Ja sam... Meni je to bilo fantastično. Ja sam njih gledao i bolje. Eto, znao sam. Ali to je bilo dosta dobro. Ja sam gledao i gore, mislim, naravno. Gledao jedna turneja je bila, kad su bili u Beču, kad sam ih gledao, to je bilo baš onako... Katastrofa. Nije katastrofa, ali... Postava bila sa... Sa Ron Woodom, da. Sa Ron Woodom već, da. A gledao sam, recimo, prvu njihovu turneju, baš posle vojske, tamo je 76. godine, bili su u Zagrebu. To je nečuveni koncert... Black and Blue, da. Bili su samo u Zagrebu, tako, da, u Jugoslaviji. Da, samo u Zagrebu, dva dana su bili. I tad su bili na... Ili će da krenu dole, ili će da... Jer nisu bili tako veliki Stonesi kao... To je valjda najniža tačka njihove karijere bila i svirali su, baš su grizli onako, znaš, ništa posebno svetla, ništa posebno, ali je bilo, imali su one Meters, one majstore funka kao predgrupu. A, da, Meters, obožavam ih. Da je to bilo sve, to je jako dobro bilo. Meters su čak obradili Honky Tonk Woman, čini ste mi je repertaru. A reci mi, ja se sećam iz jukeboxa članka, tad počinje da kupujem jukebox i slika, da, mislim da se Jagger poliva s konfetima iz neke kofe, ne znam da se sećaš te scene. I ono što se sećam iz tog članka da su pisali da je publika kao socijalistička publika u Zagrebu na tom koncertu bila jako mirna. Pa nije. Ili to baš nije tako? Pa nije tako. Da. Publika je bila jako, kako da kažem... Učestvovala je. Mislim, komunikacija je bila ovako... Pa nije bilo to kao što je bilo posle. To je bilo redena hala, ono, to je bilo... Tako je. Znači... 5-6.000 ljudi, ne, to je bio kapacitet. Nije to takav događaj bio... kažem, Stonesi u tom trenutku nisu bili tako veliki kao što su bili pre i posle toga. To je bio, kažem, taj trenutak kad Prelomni. Je Ron Wood došao u bend, kad je bila kriza, da će uopšte da opstane kao projekat. I tu su se baš ako izborili za poziciju, kasnije su krenuli, naravno, već gde su krenuli. Inače, Vlad, ja obožavam album Black and Blue, a tad je kritika, mislim, prilično sasekla taj album. Pa zato što je bio na pola puta, on je bio onako... Malo funky? Malo funk, malo reggae. Stonesi uvek imaju, svi njihovi albumi su refleksija trenutka u kome su nastali. Uvek imaš prizvuk, imaš i disco, recimo ono, misiju i šta ja znam, imaš i funk, ali imaš blues, recimo... I to je, taj Black and Blue je možda malo čak i na brzinu bio rođen, jer je dugo je trajala diskusija ko će da uđe kao gitarista u bend i kad je Ron Wood ušao, ajmo da zavradimo, oni su to uradili i to je to. Inače, u diskografiji Stonesa, koji je za tebe tvoj omiljeni album? Za mene Exile. Najznačajniji album, onaj treći njihov album, Out of Our Heads. Aha. Tad sam ja shvatio neke stvari, šta se tu radi i kako se to radi. Mislim, to je meni nekako otvorio oči. Kasnije Sticky Fingers, isto strašno značajan album za mene. I tako, Sam Girls, naravno, taj da je misiju. Da. Jer taj album vezujem za početak mog rada u radiju.
A za moju generaciju Sungirls verovatno najznačajniji album, mi ga svi ja, barem to, to je svašta počeo samo po sebi, mislim, to je bez tog, bez tih sentimentalnih vezivanja koje imamo. Da, da. E, sad, Stonesi svakako tebi spadaju u 10 omiljenih. Ako su Creedence u 3, jesu ti Stonesi u prvi 10? U 1. Bane Lokrimon mi je pričao o tome kad je počeo da kupuje prvo izdanja licencna, pa onda iz Nemačke mu stigne, pa stigne, pa onda jurio američka izdanja, jer ti tako imaš isto Stonese i Creedence u raznim varijantama, nemačko izdanje i američko. Pa, Stonese imam sad u ovom trenutku, imam jedno 700 piratskih snimaka, što sam dobio od Roberta, pošto je Robert bio skuplji, pa mi je dao to. Ja sam imao, Nemeček, je li tako? Da, ja sam imao svojih 200 piratskih albuma, tako da imam verovatno najveću kolekciju, naravno sve regularne albume imam u 2-3 verzije, a ove piratske albume to verovatno neću čuti nikad, jer to je stiglo od jedan puta, kad sad dostavim sve, ne slušam više drugo nego piratske Stonese. A šta su piratski Stonesi? Na disku, na ploči, kako disku to je? Ima. Na disku ima, jel? Da. Ima omot, ima sve? Ima sve. Je li fabričko izdanje? Ili? Ne, ne, imam i fabričkih, imam možda 100, ali ovo je sve ostalo rezano, ali to je skidano sa tih nekih, ne sa interneta, to je skidano sa nekih tih njihovih sajtova koji ne može svako da skine. Evo sad sam dobio od Roberta taj najnoviji njihov album koji je izašao u Japanu. Trostruki album. Ono je sjajno. Preslušao sam, ono je izvareno. Znaš da se, može se kupiti taj album? Ne. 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 Bar ne još uvijek, bit će sigurno. Da. Ali ovo je rezano, to su... Remek djelo. To su outtakes sa svih albuma koje su radili. Ali to je tako urađeno kao da izgleda kao da je jedan album, znaš. Tako je, i kao da su... Tako je ispeglano sve, znaš. Tako je, sjajno. Znači, to nije legalno izdanje? Ne. To u stvari jeste, to je legalno izdanje kluba Stones fanova u Japanu. Aha. Koje je bilo samo dostupno njihovim koji su imali šifru, pa su naravno ovo i ukrali i to pustili sad svuda. Znači, Stonesi će da ih tuže, to je njihovo, neće. Tužit će ih neko možda drugi. Stonesi ne tuže. Recimo, ona afera čuvena sa grupom Verve za Last Time. Aha. Kad su imali jednu pesmu koja liči. I onda su pitali Jaggera, šta misli tome? Kaže, Jagger, ja nemam pojma o tome. Ja to nikad ne bi tužio. To tužila agencija koja štiti prava. Kaže, a i Last Time smo mi ukrali, kaže. Od nekoga. I preradili jednu pesmu koja je obskurna, znaš. Inače, Maskom podcast se bavi i barem ovaj koji ja radim i filmovima. Da li postoje neki filmovi koji su uticali na tebe kad si odrastao? Evo, ja ću reći tebi jedan koji ti se na mene. Bitka Neretvi, sećam se. Ljubiša Samardžić u ulozi života. Ali nešto što me verovatno poremetilo prvi put da sam film zvolao na razni način je bio Meš. Sećam se Donald Sutherland, Elliot Gould, Altman režirao i tu je bilo i dobre muzike u filmu i jako duhovito. No, to je bio jako značajan satirana film. Da. Mada je meni, reći, za mene najznačajniji film koji sam gledao jedno 35 puta, ja mislim, najmanje do sada, ovaj Blow Up, ovaj Antonioni, to je za mene, ne samo što su Yardbirds pojavili u filmu, prvo sam ga zbog toga gledao, prvi 5 puta, znači nisam ni gledao filmu, čekao sam da vidim da razbija gitaru, ovo pojačalo. Da, ali posle sam... Film je strašan. Film, to su oni filmove koji svaki put gledaš, drugačije ga vidiš, znaš. To je... To je bila Vanessa Redgrave, ona Vanessa Redgrave i David Hemmings. David Hemmings je bio da ovaj glavnu ulogu. Ja sam ga isto gledao na vreme i mislim da sam imao dovoljno godina da budemo dušeni. Ja sam recimo u vojci, u domu u armije, u Dugom Selu, cepao karti za taj film, znaš. Tako da sam gledao 9 puta, sam gledao u 3 dana. I nije mi bilo dosadno. Ali Antonioni inače imao i jedan film koji je, da kažemo, ima veze opet sa velikom grupom, sa Floydima, za Briski Point. Za Briski Point, da. Ovo nas zove Antonioni ili... taj film je bio malo haotičan, nije, izvini. A, ovo je tvoj telefon, vod. Aha. Da vidimo ko je. Bolim. Evo, radim sa Blažom, ajde. Gde? Ovo je pravi podcast. Sve ide. Sve je uđu. Ovo kao da te zvao Antonioni, kao nije tačno. Nije film loš. Za Bliski Point je film koji nije do kraja
bar meni nije dorečen. Donio to što je. A ti se dopala muzika iz filma? I tu je isto mix. Pink Floyd ima neko, to je posebno urađeno za taj film. Tako i pošto sam skoro nabavio taj disk, tu čak ima i da li ima Grateful Dead jednu pesmu kao neki country. Dosta je onako taj soundtrack iz filma, svega i svačega je bilo. Da. I oni, možda čak i oni Country Joe and the nešto su bili na ustoku. A reci mi, ovi novi kao Bohemska rapsodija, da li se uljudovao ovo Queen? Ne znam, nisam... Sluviše slatko? Šta ja znam? Šećerna vodica, što bi rekli? Ja sam drugačije doživeo Freddie Mercury ovde. Ja sam gledao u Budimpešti kad je bio... To je 90-a? Da. Onaj legendarni koncert gde su naši išli odavde. Nije, ranije, 80-i... A možda je malo ranije? 80-i... Četvrta, peta? Tako. Da. Ja znam se da sam bio u žiriju, da Gitarijadi, ja sam direktno iz Budimpešti išao u Zaječar. A vodio sam za Dalmacija Turist grupu. A, da. Autobusa. Sećam se. I ovaj, taj Freddie Mercury je bio jedan nevjerovatan atleta pre svega. On je trčao uz i niz one tribine i pevao nisi za dihu. To mi nikad nije bilo jasno kako. Znači, oni su tu strči uz 20 svojih redova i pevao je dalje. Meni bi srce ispalo bredno. Njemu ništa. Bolo nevjerovatno, znaš, mislim. Tako da ti film nije legao? Film, pa dobro, mislim, zaslužio je film da bude o njemu i... Ali nisam impresioniran. A onaj Rocket Man, Elton John je, mislim. Elton John? Da. Pa to je... Isto onako. A onda idemo nazad. Recimo... Šta je bilo u bioskopima kad sam ja išao u bioskop? Od tih muzičkih filmova. Kvadrofenija je bila. Od tih muzičkih filmova kad biografskih. I Tommy, da. Recimo film o Buddy Holly je dosta dobar. Izvredan. Sa Gary Bazijem, ali tako? Onda ovaj La Bamba, o Richie Valensu. Sjajan. Oni nisu imali puno toga šta da kažu o njemu, pa su napravili neku romansu sa njegovim bratom i ono sve, ali... Buddy Holly je izvredan, dobro se podsjetio. Steve Rush režija, pošto je filmofil. Da, sjajan film, sjajan. Gary Bassi, koji je, ljudi ga znaju kao negativca u prvom delu Smrtonosnog oružja. Da. On je neko zubat, ali to je izvredan. Da. A reci mi, to sam te gledao skoro, to je bilo, mislim, čak i na festu Cepelini, Song Remains the Same. To je dokumentarni film o njima. Mislim da... Onako. Song Remains the Same, pa i ploče, a i film, malo nije najbolji izbor ni koncerta, ni muzike. Tu su njim već malo bili... Psihodelični suviše. Otežali, malo su suviše, što mi kažemo, drvili. Znaš. Ali to je tako se radilo tada, u tom trenutku. Mada, ja sam gledao jedan piratski dokumentarni film o Cepelinima u trajanju od 40-ak minuta. Otprilike period prva tri albuma repertoar sviraju neka turneja i nešto. Sjajno, a? To te drži, znaš kako, to dobro je montirano, sečeno, sve to. Ne znam kako se zove, to je mislim, nije piratski, ali to je neki rad nečiji, znaš. nije film, ono, klasičan film, filmska kuća da izdala, nego je neki diplomski rad nekog studenta bio, znaš. To je izvanredno bilo. Deca rock'n'rolla, kako kaže, Bog čuva deca rock'n'rolla. Mnogi su, nažalost, otišli na tom putu. Ja sam generacija koja se imala nesreću da bude u tom trenutku na Bini, kada su mnogi od njih se navukli na te razne opijate. Da li je početkom 60-ih i 70-ih bilo u ovim grupama toga da se ljudi bave tim? Siš kod nas? Da. Bilo je. Na sceni? Nije bilo mnogo. Ja se ne sjećam nijedne priče, ni u kome. Evo sad... Ne, bilo je. Samim tim što je to bilo, to nije bilo zabranjeno uopšte. Jer nismo znali ljudi šta treba da je zabranjeno, znaš. Ti si recimo mogao da odiš u Makedoniju da kupiš opijum u neograničnoj ekolima. Dobar dan. Jer ti imaš tamo si imao zemljoradnike koji su gajili mak za potrebe farmaceutske industrije. I on se ove poljane maka treba da ti da, to je smola, znači taj, on se zaseče se ta čaura i kaplji smola i ta smola to ti opijemo u stvari.
I on sad treba toliko kilo da da, sad to, on to, a njemu ostane još 5 kilo. Znaš. Šta da radi s time? Šta da radi s time? On je to držao ovako suše tamo, znaš, i ovi mangupi to kad su provalili odavde, odlazili su dole i za 100 maraka kupe robe koji posle prodaju za 100.000 maraka. Znaš, mislim, neke neverovatne... Kao ljudi koji kupuju ploče jeftinije pa onda prodaju... Ma ne, taj odnos je... Ne može. Neuporediv. Da, da. E, onda krenulo... šta se prvo pojavilo u Titovi Jugoslaviji na početku? Opim je postoji uvek. Znači opim? To se pravi kod nas, mislim. A kad kreću crni biseri, elipse, zlatni dečaci, cela... Tad se hašiš pojavio. Hašiš, tako. To su strani studenti, ovi arapski donosili, on je kao počica ovako. I ovaj, toga je bilo, to ću ovo kupiš, bud zašto, znaš. Ja nikad nisam probao ništa od toga. I kažu, izvinjam se. Jer zato što sam, da. Mislim, ne zato što sam... Što tjeli, nisam teo, da. Što sam, ja znao da sam malav. I da sam ušao, to vjerojatno ne bio živ danas. Jer ja sam pretjerivao, ja sam sklon pretjerivanju u principu. Ja kad sam pušio, ja sam pušio 5 pakli, znaš. Sjećam se. Ne sjećam se, ti si bio mali. Ja sam prestao 78. da pušim. I neke druge stvari kad sam konzumirao, isto sam konzumirao pretjerano. Da sam ušao u to, pitaj Boga, znaš. Tako da sam jednostavno to precrtao i nisam nikad liznao. Jedan moj kumova je pre drugog godište, on mi je pričao o slušanju Floyda i sad treba se setiti koji album, a možda je Amagama, Umaguma, jel, kako smo ga zvali mi, da je LSD tada u jednom trenutku bio u Beogradu u opticaju, ali on kaže da je uopšte ne može se sjetiti kako. Za nekim stvari mi je pričao da su stvari deca od ovih ambasadora i da je s njima ulazilo isto ta neka... LSD? Ne LSD, nego hašiš i... Hašiš je bilo na ulici, si ono kopiš, to je bilo kako hoćeš. Hašiša i neki drugi, ne znam kako su se zvali, bili su još neki... To sam sve zvalo shit, znaš, to je mnogo da kopiš kako hoćeš. Jedinimo. To se duvalo... Marihuana je tad nije bilo. Nisu znali da raste u Vojvodini. U Vojvodini imaš divnu marihuanu koja raste u poljima, znaš, koja nije tako jaka kao ova prava, ali možda se koristi, znaš. Ali hašiš je bio tada in, što se kaže. I naravno piće. A šta se pilo? Ja, kad smo mi odrastali, sjećam se da smo uzimali neko vino kao banatski rizning i onaj, kako se zove, karlovački rizning, jel? Rum smo uzimali isto, mešali s Coca-Colom, rum kola. Ne znam, mi smo pili vinjak, pravi. Konkretno. To je nekako bilo, mislim, ko je pio žestinu, znaš. Da, da. Vinjak ili pivo, ili vinjak i pivo zajedno, to kada ćeš da betoniraš, znaš. Ali to je bilo najčešće, znaš. Da, da. A bilo se, vodke tad nije bilo još kod nas da se kupi. Da, interesantno. U svojom prodaju, te kasnije se pojavilo, viski isto bio kao viski, znaš. I da. Ali, i rakija, naravno. Da, ja se sećam od Čaletovog ili Tatin bife, rakija, vinjak, rubinov i treće, ne znam da li je bilo neka vino, ako bude. Samo rubinov vinjak je tad bio piće jest. Par excellence. U odnosu na Veki Romanju? Pa Veki je bilo ovako pomodno piće. Da, da, da. To se pravilo kod nas u Zadru, inače to što se kod nas prodavalo, imali su licencu. A, znači, i ta Veki, Zadarska je bila jača nego italijanska. Jer mi smo uvijek malo jače pravili i naš Malboro je bio jači od pravog Malbora. Evo, vraćamo te na enciklopediju hiljadu jednog albuma koje moraš da... Viš, ovdje se, vrte, Underground često pojavljuje. To je bila... ova je grupa koju sam ja otkrio skoro, mislim, na moju žalost, a time sreće, grupa Love. Da, oni su bili jedni od nosioca sa ekodelije u vreme kad su krenuli svi Jefferson Airplane, Grateful Dead i Love. Jesi ih volao? Poštovao sam ih jako. Oni su imali problem što je njihov pevač bio crnac. Oni su bili belci. Tako da, bilo je još uvijek tad podeljeno, gledali auditorijum na crni i na beli. Sad to nisu dugo i trajali. Nisu mnogo voljeli ni jedini ni drugi. I to je bio problem. Mislim, bili su jako popularni. Posebno u Americi imaju strašne albume, ali taj problem... crno-bele kombinacije nije funkcionisao tad najbolje. Ako je za mene, ako pomenem Beatles-e, meni je ovo najznačajniji album. Da li je tebi isto? Sergeant Pepper? Da. Ja mislim da je to najgore album njihovo.
Znao sam. To je album koji je... 67. godina još jednom. Da, taj album, mislim, ima svoj bistavi trenutak, ali taj album je odveo u zabludu čitavu jednu generaciju bendova, koji su hteli da budu Beatles, da budu... Koji, od tog albuma najveće vajdu izvuku Pink Floyd. Pink Floyd sa Sid Barrettom krenuli dalje tim putem koji je Sgt. Pepper, znači onaj prvi... Ne bi bili Pink Floyd. Pepper at the Gates of Dawn i onaj Sauce Full of Secrets, to su bukvalno naslednici Sgt. Peppera. I su Beatles i odustali od toga projekata odmah, posle toga snimili su onaj Magical Mystery Tour, tako koji je već bio spuštanje lopte i posle su popet snimali obične albume, mislim, tako normalne je. Albume, bez tih nekih ezoteričnih izleta. A Pink Floyd su iskoristili taj moment i napravili to što su napravili, a gomila bendova je to pokušala da napravi i propali. Jednostavno potonuli su bez, pa... uprkos nekim blistavim momentima. Recimo, Jeff Lynne je imao grupu koja se zvala Idle Race, koji su biti se podržavali. I to je, oni su bili isto naslednici Sgt. Pepper, ali to je bilo tako. Tek posle kad je krenuo sa onim svojim Electric Light Orchestra, Electric Light Orchestra koji je napravio od Move, koristeći opet Beatles idiome, napravio veliki posao. Za mog kuma koji je pred drugo godište, ovo je najznačajniji izvođač. On kaže, kad se pojavio Jimi Hendrix, njegov život je promenio tok. Ja sećam, kad sam prvi put čuo uopšte za njega, radio sam kao disc jockey u onome diskoteci kod Laze Šećera. Čuvena, to je ovde Lore Ribara, da, Svetogorska. I Saša Nikolić, koji je bio u stvari nosilac posla, koji je bio je donio iz Francuske jedan paket najnovijih singlova, što je ono Moody Blues, ono sve, i Hendrix piše. I sad, ja sam mislio, ja sam znao da ima neki jazz trio Hendrix, Lambert i Ross, koji su svirali neki trio klavir, ono, kao to neki jazz, to posto, daj, nema to. I mi slušamo, aj sad čujemo i ovo, pusti Hey Joe. Ako da me trauma izgazio, znaš. Prvo se znao na čemu svira čovjek, on je potpuno promenio sliku zvuka. Od jabut gitara ko kuća velika, a bas, vokal ima sve okolo, a gitara u like. A, Vlado, vi to niste mogli da vidite na televiziji, ili tako, na televiziji nije bilo snimaka Hendrixa. Kako ste... Ja, čuješ taj zvuk, znaš. Vi prečuvam Hendrixa, vi znate samo sa omota albuma i sa, tako, ne? Samo sa albuma. Nema snimaka, da. Nije bilo snimaka. Da, da. Onda se pojavilo kasnije neko dono, neke 8 mm, pa smo još to gledali, znaš. Tad nije bilo videa, nije bilo ničega, znaš. Kako čučuno vreme. Taj prvi zvuk, kad čuješ, kad dune ta gitara, dotle gitara se znao do 20% u snimku je gitara, ono, preko toga ne, a kod njega je bilo 70% gitara, a sve ostalo u onih 30%. Are You Experienced 67. Spada u tvoje drage albume? Voliš ga? Voliš ovaj album? Taj prvi album, pa ja volim više američku verziju, zato što na američku ima i singlove. Aha. Englezi su uvek bili... Da, album i album na singlovi su singlovi. I sad ti na engleskom Are You Experienced nemaš nijedan singl, nemaš Hey Joe, nemaš Purple Haze, nemaš ništa, znači imaš samo ove stvari. A američki ima sve singlove plus ovo, znaš. Da li voliš Marvin Gaye-a? What's going on? Ne, interesantno. Za svih svoj pevača njega sam, poštujem i cenim, ali nisam bio nikad ljubitelj veliki. Da. Evo, sigurno jedna grupa koju voliš i godina je, prvo da imamo 1971. Album je Fillmore East, i to su Allman and Brothers Band. To je onaj live Fillmore, to je već vrhunac jedno njihovo perioda. Ja lično mislim da je njihov drugi album East West, u stvari album koji je izneo band, jer onaj prvi je bio dosta šaren, ovako tezgroški bluz i tako, onda na tom drugom albumu se pojavljuju sa tim autorskim pesmama, i onda taj Live at Fillmore koji na neki način sublimira ta prva dva albuma, plus neke slobodne blues teme koje traju po 10 minuta, što je bila senzacija, ih diže baš onako na mesto koje su zaslužili. Ti godina nabavljaš pločice iz inostranstva ili licence na ovde? Isključivo iz inostranstva. Isključivo. Ne ovde Jugoton, PGP. To nije bilo, to kod nas, to je kod nas kasnilo po 6 meseci. I ko je donosio? Ko je na putu? Ko je donosio? Kasnije, u stvari najvažniji su bili stewardi. Stewardi su mogući da nesu koliko hoćeš poču, mogu da se celu radnju. Mislim, znaš. S njima smo sarađivali najviše.
A reci mi, da se vratimo samo na onaj deo biografije, znači posle Crnih bisera i tunel je bio do 1990. I onda je li već tu nastaje tada Vlada Janković, Vlada Jet Band ili... Vlada Jet Band kasnije. Pa 90 i neke godine, recimo, smo Boban Birtašević, pokojni i ja, počeli da sviramo zajedno, onako neobavezno, i onda smo uzeli Stevu kao bubnjara, koja je svirao već sa, u tunelu, a svirao je čak i u zadnjoj epizodi Crni bisere, svirao Steva. Znači, prošao je sve bendove. Da. I, počeli smo nešto i da snimamo i tako dalje, kako ćemo zovemo bend, sad ćemo tunel 2 ili tako nešto, tako Boban mi rekao, že, ma Vlada Jet Band, znaš, kaže, ti ćeš da sviraš, ja ću možda da odem, ti će ovaj, a ti će budeš i uvijek će budeš ti. A kaže, kad se band ima neko ime, pa ode jedan, kaže, nije to više ovaj band, otišao je onaj, znaš. Da, da, da. Ma kaže, to je bre suviše egocentrično, ma kaže, i ispalo da je bio pravo, znaš, ja sam promenio postavu više puta, sve... imao, odlične muzikante sam imao, ali... Bili su oni mladi momci, sećam se. Da, ono. Pa, mladi momci imaju vremena, znaš, ovi stari, da. Svi bi hteli da sviraju, ali nemaju vremena, znaš. Ja mora da vodi dete u školu, mora da tašti okriči kuhinju i tako dalje. Sve znam. A klinci. Za mene, Vlado, sve vreme si stalno zaposlen na 202. Da, 202, da. To... I tvoj radni vek je skoro 30 godina tamo, jel? Pa tamo sam 30 godina proveo, da. I sad možeš da uđeš kad hoćeš tamo ili ne? Sad ne mogu da uđem. Zašto? Pa moram, zato što sam stariji 65 godina, a za moje dobro mi ne dođem. Jako sam i vakcinisan i revakcinisan. Ali moja godišta je ugroženo. Aha. To važi kao još od početka zaraze. Da mi matori smo ugroženi, sad su svi ugroženi. Naravno. I svi nisu ugroženi, sve zavisi kako gledaš. I Znači sad kad bi probao tamo lično, ne bi rekli, gospodine, izvinjam se. Morao bi biti na spisku. Aha. Koji je potpisan dan ranije od strane ne direktora radija. Opa. A jel možemo jednu reklamu? Koja je vakcina to bila s kojim si vakcinisao? Ja sam kinesku. Kinesku, pa naravno kinesku. Pa da si Kineza 2 milijarda. U ovom periodu mnogi dragi ljudi koji ti ja znamo su, nažalost, otišli u raj od Miše Aleksića, Ribja Čorba, Dragoljube Đuričića, Čutura, stariji. Jesi se njim sarađivao, Beše? Dragoljub je otišao isto. Dragoljub, tako je. Dragoljub, Bumljar, pa... Da, Đuričić, pa da, njega sam pomenuo. Da, otišao je puno, otišao i mladih, Ilija, onaj gitarista, što je posle bio... Tonac. Da, Ilija, legenda, tako je. On je isto preminuo. Znači, dosta njih nije od korone direktno, ali ja sve mislim da je to iza, jer korone napada srčane sude i svakako je slabiji na tom planu. Recimo, moj bubnjar iz Crnih bisera, Krcko, Predrag Ivanović, je preminuo od moždanog udara. Ja sam ubeđen da je korona imala tu utice, jer on nije patio od tih nekih stvari. Da, užas. Reci mi sad, tvoji planovi kao penzionera, šta će se raditi? Ili sad, danas ideš da nabaviš neku ploču, novu? Evo sad, izašli su mi sad dva albuma. Bravo. Izašao mi je Crni biseri, taj prvi period, i izašao je kao, ali još fizičko nismo dobili tunel uživo u Hlušiću. O, svaka čast. I radnim akcijama. Još jednom, to je čuvena razmena Beograd-Zagreb, Novi Talas, 1980. To je cijel koncert nekih 7 pesama. Da smo svirali u paketu sa Point Blank, ne znam s kojim što svirali. Kako ste vi upali u taj Novotalasni? Išli su i neki... To je bio samo Novi Talas. Da. To je bila generacija 5, u prvom razmeni bila i Rock Mašina, bila je Riblja Čorba, Parni Valjak s njihove strane i tako dalje. Gdje je bio Novi Talas, ali sve što valja sa ove strane i sve što valja sa ove strane smo razmenjivali. I to je jako korisno bilo i za jednu i za drugu stranu. Jer svi mi smo tamo postajali, tamo kad postaneš nešto, to ti se rektorati... I obratno. Da. Film da nije ovde tad uspeo, ne bi ni bio ni pola onog filma koji je bio. Ali su zahvaljujući tom kapitalu koji su stekli ovde posle išli na najviše moguće nivoje. Šta hoćeš da krajiti? Pustim koju grupu sa mobilnom telefonu? Hoće Creedence? Šta mi pustim? Može Creedence. Bilo šta. Ja volim solo radove John Fogertija.
Mislim, to je bez greške što ti kažeš. Ali evo, idemo, krenuli si, hajde ne bude baš pravo od meri, nego nešto što svi izražaju. Pravo od meri sad svi sviraju. Znaš što? Svaki bend koji svira neke proslave, firmi i tako dalje, svira pravo od meri. Svaka pevačica koja peva, cecu peva i pravo od meri. Pravo od meri ti je postao standard, mislim, na svim nivoima, znaš, samo što, narodnjaci ne sviraju. Da, da. Pa. Nije daleko ni to kad će biti. Evo za tebe, za odjevu. Vidim li ja to suzu u tvom oku? Naš gost je bio legenda Beograda, legenda rock'n'rolla, Vlada Janković Jet. Vlado, za kraj poruči nešto slušalcima Maskom podcasta. Radite ono što volite i slušajte ono što volite i bit ćete srećni. Hvala. Maskom podcast predstavlja Blažotres.